Dakle, kad smo kod ovakvih situacija, šta treba da znamo? Nakon skoro 5 meseci od kad je mati nestao, toliko je vremena prošlo, verovatno i koliko je tela u vodi, šta možemo da zaključimo i da očekujemo da je uzrok na kraju bio smrti? Pa evo, ono što su forenzičari juče radili nakon pronalaska leša, je uviđaj koji se radi, naravno, na licu mesta i na samom početku tog uviđaja cilj je da se utvrdi da li postoje neki tragovi i predmeti i bilo šta što bi ukazivalo da se radi o krivičnom delu. To je prva i osnovna stvar koju forenzičari rade na licu mesta i naravno juče je počela i samo utvrđivanje identiteta ovog NN Leša. Jer on je do danas, dok nije zvanično objavljeno da se radi o Mati Perišu, on je bio NN Leš, odnosno NN telo izvađeno iz vode. Ali prvi ti, znači, kada su forenzičari došli na licu mesta i kada smo mi svi sa televizije, znači, imali opis onog momenta kada je Periš, onda smo znali da on ima na ruci, znači, sat, da ima patiku takve boje, da su imao je farmerke i još neke stvari, evo sad gledamo, znači snimak. To su bile očigledne podudarnosti. To su bile, tako, očigledna podudarnost kojih je moglo da se pretpostavi da se radi o telu Mateje Periša. I po samoj konstituciji čoveka, a i po stvarima koje je nosio. U kakvoj fazi je bilo telo? Evo, 5 meseci je telo bilo u vodi. Telo je bilo 5 meseci, evo koliko ja gledam sad snimak, ono je sačuvano, nije bilo u fazi raspadanja toliko, posto se vidi iz jednog prostog razloga, zato što je bilo u vodi i zato što se posle 2 meseca, znači, nalaska tela u vodi, događa jedan proces, odnosno tako kažu docenti, saponifikacija leša, i ono u stvari konzervira taj leš, na površini kože se pojavljuju soli, znači koža postaje klizava, glatka, bljutava i tako dalje i sva ta saponifikacija ide, znači dešava se ka unutrašnjim organima, odnosno hoću da kažem da unutrašnji organi više stradaju nego spoljni deo. Tako da mi imamo tu percepciju, videli smo da je ono, međutim njegovi unutrašnji organi su dosta oštećeni nego što je sama koža na licu mesta i zato mi vidimo da telo nije u fazi raspada. Ali svi koji smo nestručni ćemo se pitati kako je odeća ostala potpuno, kako bih rekla, netaknuta, kako se aplikacija sa majice nije skinula, kako je čak imao i patiku na nozi, dok je s jedne strane koža prilično uništena. Šta je razlog tome? Pa naravno, garderoba, imao sam toliko slučaje u praksi koje sam radio dok sam radio, garderoba uvek malte ne ostaje netaknuta, ostaje onakva kakva jeste, jedino ukoliko telo prilikom, znači, plutanja u vodi zakači za neki objekat pa se ta garderoba pocepa. Što se tiče tela, samog tela, naravno da te promene lešne nastaju odmah nakon smrti, znači, ali ovde efekat vode upravo stvori ono o čemu sam pričao, tako da se telo jako sporije. Znači, raspadalo u vodi, bilo je 2-3 stepena koliko je bilo tada. To zapravo doprinjeli i vremenske prilike. U tom trenutku kada je Mati Periš nestao, bila je zima, temperatura vode bila je nekoliko stepeni u plusu. Apsolutno tako. Trebalo da prođe očigledno ovoliko vremena da telo ispliva. Koje su to temperature najpogodnije onda kada telo može da ispliva? Pa telo, najviše promene na telu, mislim, se događaju, znači, od 20 do 30 stepeni kad je temperatura, ali govorimo o telu koje se nalazi na otvorenom. U vodi je to sasvim drugačije. Znači, dok je temperatura niska, telo je tu dole potopljeno gde je, i kada temperatura skoči, onda dolazi, znači, do bržeg truljenja tih unutrašnjih organa, dolazi do efekat balona i telo ide na površinu vode. Ali ni to nije to što je zadržalo Matiju Perišu toliko dugo pod vodom, upravo jeste to da je on toliko dugo bio pod vodom zato što je on verovatno se zakačio ili zapleo u neki objekat koji se nalazi na dnu reke. Recimo, na Pančevačkom mostu, stari most koji je bombardovan pa se tu nalaze ostaci. Je li to obično mesto gde se leševi i, da tako kažem, zaglave, odnosno tela ljudi koji se utope tu negde
obično tu negde budu ukoliko ih negde struja ili uslovi naravno. Ali ne mora to da bude i samo to, može da bude neko drvo, neki balvan koji je pride zakači se za tome i tu može da stoji vremenski jako dugo. Moglo je čak da dođe do toga da oni ne ispliva. Neko znači, ko je govorio baš da će u ovom trenutku još ranije telo verovatno isplivati jeste i Renato Grbić Kalas koji je poznat već po tome da je spasio mnoge živote i on će nam se upravo uključiti u emisiju Puls Srbije. Renato, ako možemo reći dobar dan danas kada je dobar, ova dan. Tema aktuelna. Hvala što se uključate u emisiju Puls Srbije. Kao što rekoh, vi ste govorili još pre par meseci da će verovatno ovo biti period u kojem će se telo pronaći, odnosno isplivati. Šta evo sada kažete, juče ste bili i na licu mesta. Pa ništa, šta da kažem, ono što je rečeno pre, znači ono vreme kad je on skočio, velika količina Save i Dunava koja je tekla u to vreme, njega je vrlo brzo odnela i kamere koje se poklopile i da je plivao do nekog odredišta tamo gde je bazna stanica locirala njegov telefon, on je imao specijan telefon za gorske službe, to mi je njegov otac tad i rekao, izgubio se tad signal, bukvalno jedna hipotermija, smrzavanje, upadate u jedan zimski san, zaspite bez ikakih bolova samo i potonete. Znači, on je tad potonuo, potraga je trajala stvarno ono svaki dan i mi ribari koji smo bili tu i rečna policija i žandarmerija, ali svaki dan od ujutru do uveče su tražili, pretraživali teren, ali se zna to da kad je hladna voda da retko kad telo ispliva vrlo brzo, to su meseci u pitanju. I ja sam rekao da on, neki su nagoveštavali da će doći do Đerdapa, Kladova, ja sam rekao da on neće preći Pančački most i da će on isplivati tu blizu negde, eto i tako, to se juče desilo, temperatura vazduha je već preko 20 i nešto stepeni, Dunav je već oko 20 skoro stepeni, znači automatski su i bakterije proradile, znači truljenje organizma je počelo da bude malo jače, i telo postaje kao balon, naduje se kao lopta i ispliva. On je isplivo tu iznad Pančevačkog mosta, iznad tih konstrukcija. Srećom se nije zaglavio i doplutuo je tu, eto, 300-400 metara ispod mosta. I taj jak severni vetar koji juče duvo baš prema obali i on malo doprinuo da priđe telo obali, da ga struja ne izvuče po sredini Dunava. I eto, to je to, saučešće porodici, ja sam njegovom ocu juče poslao poruku saučešća, jer imam njegov telefon kada smo pričali kod mene u konobi, još ono kad je on nestao, tako da žalosno je izgubiti bilo koji život, a eto, ovaj mlad život se ugasio i to samo on zna zašto je ušao u vodu i šta se tu izdešavalo te večeri. Renato, vi ste neko koji je spasio mnogo ljudskih života, preko 30 ljudi ste spasili sigurne smrti nakon što su skakali sa Pančevačkog mosta, ali ste bili i svedoci različitih i raznih utapanja ljudi, pa verujem da ovo nije prvi slučaj da se susretnete sa ovakvom vrstom smrti. Koliko je često zapravo ovakvo utapanje i koliko meseci obično prođe i vi ste bili svedoci da se od nekud i nekada pojavi telo nestalo? Pa vidite, sve kažem, ono zavisi od godišnjeg doba, kad, šta, kako, odakle dolazi leš. Bio sam u prilici sa rečnom policijom u par navrata da im pomognem, jer oni velikim čamcem nisu mogli da uđu u Šipražje, u Granje, kada smo vadili leševe, bukvalno u onoj fazi najgoroj, kad je telo naduveno, kad je miris taj nesnosan, kad, mislim, ono, kad pogledam samo tera me na povraćanje, znači to je toliko nešto neverovatno i teško i videti, a i ono, imao sam prilike dve osobe da izvadim koje su skočile s mosta, ali mi u to vreme spale su na stomak, znači tu puca krvni sudovi kao da padate na beton i jedan čovek 72 godine i jedna devojka 37 godina, da im je žuč pukla valjda automatski kad su pali sa te visine od 18-19 metara, plutali su ispod površine vode par santimetra, tako da su bili vidljivi za vađenje i imao sam priliku da izvadim u mreži lobanju žene, to sam posle zvao palilu policiju forenzičare i predao sam im tu glavu da li mogu DNK da vide osoba koja je šta je, glava je 100% dugo stajala, mislim i telo samo, eto ta prilika da to telo nikad nije isplivalo i da eto nismo mrežom izvadili glavu, ne bi se ni znalo. Naprimer, eto ta prilika, eto Dušan Kostić, pevač koji je skočio pre 25 godina, nikad nije isplivao
nikad ga nisu pronašli. Znači sve ima to dosta tih faktora, dosta je krša pre bilo po Dunavu i potopljenih brodova i imate ispod nas kod fabrike Cartier je potopljen avion iz Prvog svjetskog rata, engleski avion. Imate dosta nekih stvari gdje može lež da se, da se zakači i to su neki faktori, mislim, razni sad, kako se kome zalomi, ono što bi se reklo, ali eto, porodica bar ima telo da sahrani ukoliko se dokaže da je on, ali po satu, po majici, po telefonu u džepu i po patikama sve ukazuje da je Mateja to. Već je potvrđeno, Renato, da, dobili smo informaciju da je DNK analiza potvrdila da je reč o Mateju Periši. Hvala mnogo, Renato, na ovom uključenju i najavljenju. Hvala Renato. Hvala na svemu što eto čini dok radi svoj posao i tu svoju životnu misiju, možemo tako da kažemo. Nastavljamo razgovor s vama, gospodine Ristiću. Kakve su vaše dosadašnja iskustva sa ovakvim i sličnim situacijama? Pa, šta može da se iz toga izvuče? Kao? Iskustva su potpuno slična kod svih tih takvih davljenika. Znači, ono što je ovaj slučaj specifičan zato što je desio se tu i zato što se podigla javnost. Znači, u žiži javnosti je sve to. Nije on jedinstven slučaj i dešavalo su se i raniji slučajevi, nalazili smo mi i ranije leševe, ali ono što je danas jako bitno jeste da je utvrđen taj identitet, da je odrađen DNK i da se sa sigurnošću može reći da je leš Mateje Periša i da to je jedno olakšanje i za, na prvom mjestu za porodicu, a naravno kasnije i za sve nas. Obdukcija, drugo što je trebala da utvrdi, verovatno je utvrdila, jeste njen cilj, njeno postojanje, jeste da se utvrdi uzrok nastanka smrti. Razlog utapanja, to su rečeno. Znači, to je bitno i da se urade eventualno, u stvari se uvek rade te takozvane toksikološke analize koje se vade iz krvi, iz želudačnog sastava. Šta nam one govore? One nam govore šta je konzumirao pre toga. Da li je konzumirao neke lekove za smirenje, da li je eventualno konzumirao drogu, alkohol, da li je šta je jeo. Da li može da se to vidi u telu eto, nakon skoro 5 mjeseci? Može, naravno, može. To ostaje u želudac i samim utapanjem prestaje rad lučenje želudačne kiseline, tako da ta hrana koja je bila tog momenta ostaje tako u želucu sve do pronalaska. Dok ga oni na sudskoj medicini otvore i onda da je uzimaju taj želudačni ono. Naravno da tu postoje bakterije koje uništavaju to s obzirom na protok vremena, ali ipak ja se nadam da će znači sve potrebne analize da precizno utvrde. Bađene, da se, mada je to nebitno, ali da se ipak utvrdi zbog čega je taj mladi čovjek u jednom periodu noćnom, kad je bilo hladno, trčao ulicama Beograda. Znači, koji su faktori koji su doveli do toga? Jedino zbog toga i ničeg više.